Ajde, bliže, meni fali. Šta li jaš? Oh! Oh! Dobro je, nema krvi, sve je u redu. Moj se izuvati, jer nećeš ni ući. Nije ni ona juče, nije ni ona prekjuče. Čekaj, kako se ti sećaš šta je moja baba rekla? Ne znam, Đoko. Šta je s vama dvojici? Ja se sećam cijelog tvog života. O, i ja se sećam cijelog tvog života. Ne, ne, ovo je pakao. Ovo je pakao za mene. Saša iz banke. Čekaj, ali ja sad dugujem kredit Saši iz banke. Ti si prošle nedelje bio sa Vidusom. Kako ste mogli to raditi? Pa to je grozno. Smiljka. Đoko, stani! Ne kopaj po moje privatnosti, Đoko! Šta da radim, Dragane, kad imam tvoje sećanja? Ustanite, udarajte se glavama do preksutra, ovo mora nekako stati! Vera.